Sveti prorok Jezeki. Vidje Zekilja od Božije volje, široko, široko, nepregledno polje, prepuno, prepuno mrtvačkih kostiju. I glas neba dođe svetom Jezekilju, vaskrsnut će mrtvi kad se fedne duhu, svi u živom telu ko u novom ruhu. I verni će tada s Hristom liko zlati, u njegovom carstvu večno carovati. Sine čoveči, vidiš li te kosti, to na zemlji bejku, neka živi gosti. Za trpezom mojom ja i dobro služim, malo mi se kogod valjano odužim. Vaskrsnut će mrtvi kad se fedne duhu, svi u živom telu ko u novom ruhu. I verni će tada s Hristom likovati, u njegovom carstvu večno carovati. Ove mrtve kosti, ko će oživeti? Ustraši se prorok, predade se seti. Gospode, Gospode, ti to možeš znati, ako ti narediš, morat će ustati. Vaskrsnut će mrtvi kad se fedne duhu, svi u živom telu ko u novom ruhu. I verni će tada s Hristom likovati, u njegovom carstvu večno carovati. Tada nasta kuka i potres i trenje, vide prorok čudo mrtvih vaskrsenje. Digoše se kosti i kost uz kost leže, pa meso pa žile, koža se zateže. Vaskrsnut će mrtvi kad se fedne duhu, svi u živom telu ko u novom ruhu. I verni će tada s Hristom likovati, u njegovom
вечно царювати. Ужаснув ти, пророк, то чудо глядаше, по серце і душо Бога прославляше. Що є пророк Божий, духом прозірало, воскресліє Господь, ясно показало, воскресну чи мертві, как це тебе духу, свій у живом телу, кого новом руху. І верні читада з Христом ликовати, у Неговом царству вечно царювати. У Неговом царству вечно царювати.